Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Zlatno polje, emisija o poljoprivredi. Znamo od već nedelja, 12 sati je rezervisano upravo za poljoprivredu i za aktuelnosti i za agrara. Naši prvi sagovornici u studiju su profesor dr. Radivoja Jevtić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. Dobar dan. Dobar dan. I gospodin Miomir Crveni, poljoprivrednik iz Turije. Dobar dan i vam Dobar. Isto. Eto, za sam početak možda, gospodine Miomire, vi imate puna ruke posle, ali tako na njivi sada, šta je sad aktuelno, šta radite? Pa, dobro ste sve rekli. Šta radimo? Bolje je pitanje šta ne radimo. Sve radnje radimo. Pa, soja je skinuta, kukuruz je skinut, sad pšenica je posejana i sad recimo radimo rasturanje veštaka na sojište za kukuruz do 2018. godine. I onda oranje i posle također priprema kukuruzišta za soju i strenjina priprema za soju za narednu godinu. Spomenuli ste sad na početku da ste već završili setvu pšenice. Koje je pšenice u pitanju? Pa završili smo, juče smo završili setvu pšenice, da, radi se o dve sorte pšenice Novosadskog instituta, to je Simonida i Zvezdana, koje su otprilike negde, tako da kažem, 50-50% zastupljene u celoj površini pod pšenicom. Ajde samo da obnovimo, samo gradivo, da tako kažemo, šta je najznačajnije za dobru setvu? Šta je najznačajnije? Pa vidite ovako, ja smo kao i do sad počeo od analize zemljišta. Ne mogu da kažem da sam sve parcele radio analizu. Radio sam dva probna uzorka na dve parcele koje su mi se onako činile da su nekog srednjeg kvaliteta. Kod nas je manje više to srednjeg kvaliteta na MPK. Znači po toj dobijenoj analizi radili smo kupovinu i rasturanje veštaka. To sam radio sa mapom 1252 nekako na fosfor kod nas i na map pšenica najbolje reaguje. Prinos se preporodio od kad je map postao dostupan proizvođačima, znači to je pre 4-5-6 godina bilo. Koliko je ovaj prosječan prinos? Pa prosječan prinos ide, prosječan prinos, pa sad to teško reći. U Turiji je možda prošle, to jest ove godine, skinuto pšenice možda 100 jutara. Zanemarujuće. Prosječan prinos kod nas je bio nešto, pošto je u suša bio nešto, jedna parcela je bila od 4500 kg po jutru, a druga je bila 3880. To su te dve udarne veće parcele. Znači, to je prosek negde oko 4 tone po jutru. Isto je bila zastupljena kao i ove godine Simonida i Zvezdana. S tim što je bilo još nekih drugih novosadskih sorti, ali u nekoj manjoj površini. Kažete, šta je dovelo do toga da se smanji površina pod pšenicom? Da li je to cena? Pa isključivo cena. Isključivo cena. Evo danas i sad ovih zadnjih 10 dana imamo skroz drugu sliku. Ja mislim negde da će jedno 5 puta više pšenice biti zasejano ove jeseni. Još ne znam do kraja, ali već ima neka koja je nikla. Znači, ta je sejana otprilike oko 1. oktobra, pa smo tu imali malo kišice, 6-7 litara i ta je lepo nikla pšenica. Jedno 5 puta, sad to izgleda ovako bombasto, ali ako kažemo da smo imali u Turiji 70-80 jutara pšenice, pa 5 puta, to je opet jako malo. A možda će biti i više, dosadno onako ima zainteresovanost. Voda vidim da se sejalice vide po otaru, jer sam bio 3-4 dana sa sejalicom i sejalice se vide i vidi se, znači i niknute ima i da je posejano, vidi se toko sto već sad neke malo, nisu to ozbiljnije količine, ali su veća je površina nego lane, preklane i pre 3 godine. Vi ste pobornik toga da se ipak mora voditi računa o plodoredu. Pa tu je pšenica i našla svoje uhlebljenje zbog plodoreda i zbog te tehnologije obrade. I može da se, recimo, pšenica relativno jeftino može da se
pripremi zemljište za pšenicu i da se proizvede pšenica. Sad ima tu malo skupih inputa, treba veća količina đubriva zbog tog prinosa od 4, pa imali smo i 5 tona prošle godine, kad je bila, kad su godine bile normalnije, ova je bila kod nas katastrofalna suša. Ja se mogu reći slobodno, ne sećam ovakve suše. Tako da tu, znači, hemija je skupa, zaštita od bolesti, fungicidi i veštak. Manje više seme novosadske, novosadskog instituta je prihvatljivo sa cenom, tako da tu nekog uloga nema drastično velikog. Ako imamo danas po 55 dinara kilogram semene pšenice, onda je ovo sa svim onako prihvatljivo za nas proizvođače, da ne rizikujemo, da se ne kockamo sa pšenicom, da je sami dorađujemo, iako nije ni to nešto posebno, da, ali jednostavno nije to tako rešiti. I onda u jednom, ili da kažem ovako, u tri prohoda pšenica je posejana. To je jedan isto od načina i raspored posla u toku cele godine. Pšenica dolazi uleto, ako ne posejemo pšenicu uleto, nemamo šta da radimo. Pa posle možemo malo zemlju da odmaramo, pa malo da je lečimo od trave, iako nisu one zapuštene, ali malo da se pšenica odmori bez hemije. U tri prohoda, šta znači? Jedan prohod je rasturanje veštaka, drugi prohod je osnovna i priprema sve u jednom prohodu sa razrivačem. To je ove godine izuzetno lako bilo uraditi, zato što je zemljište suvo, cele godine nije gaženo vlažno i to je sad bilo, sad smo imali, da kažem, ne znam, pre 20 dana, ako se dobro sećam, ili malo više, neki 30-ak litara. To je samo navlažilo taj neki oranični sloj od 25 cm, ali za pripremu pšenice otprilike je dovoljno 15. Ja sam to radio negdje na 13 do 15 cm razrivačom. To je druga operacija i treća je bila setva i postavljanje stalnih tragova. Tako da to je onako dosta brzo. To su mašine šireg zahvata i to se napravi neki učinak i smanje se troškovi, iako znamo da na pšenici dobiti veliko nema. Jedino ove godine možda je vredno istaći da je možda pšenica i najviše donela para. Možda ne svugde u celoj Vojvodini, ako posmatramo samo Vojvodinu, ali kod nas gde su ti, gde smo imali jako malo padavina, gde je soja na 600-700 kilograma na takvoj zemlji po katastarskom jutru, gde kukuruz ide od 20 do 40, od 2000 do 4000 kila u zrnu. Da. To je 4000, to su malo neki delovi, malo van atara Turije, gde je tako slučajno pala neka kiša, verovatno. Pa se desilo da bude 4 tona. Inače, to je malo ovako ređa stvar, ređa stvar. A ima i sa 10, sa 1000 kilograma kukuruza u zrnu. Ima koji su imali na 3-4 jutra prikolicu klipa. To je još gora varijanta, tu nema 500-600 kila zrna. Tako da pšenica 4 tone po recimo 18 dinara bez PDV-a. Sad je, ja sam uspeo da je prodam pred skidanje soje, zato što je to bila kvalitetna pšenica po 18,20 bez PDV-a. Tako da to nije ispalo loše. To je ispalo tu opet neki 70.000. Daleko je to od dobrog, ali onako moglo je nekako da se... Da li očekujete pomoć od države, ono što su nešto pričali da će biti neke pomoći vezano za sušu? Pa vidite, svaka pomoć je dobro došla. Neka akcija se vodi kod nas u opštini, informisan sam. Samo mislim da to neće doteći za sve, ali neka dotegne za neke manje proizvođače koji ima. Da, to je nekih 600 kilograma, je tako? Radi se o 600, jeste, da. Pa to je za neke manje proizvođače i koji su možda više ugroženi
ruku na srce moramo priznati da jesu. U svakom slučaju, svakom čast. Jeste, i državi, i vladi, i ministarstvo, jedna lep gest, da li je dovoljan? Pa možda i nije dovoljan, ali uvek je bolje išta nego ništa. Da. Pogledat ćemo vesti iz Agroservisa. Mi smo danas potpisali sporazum o slobodnoj trgovini koji će značiti direktno povećanje izvoza prehrambenih poljoprivrednih proizvoda Republike Srbije. Naravno da vi znate da mi, naša trgovinska razmena je na nivou od 870 miliona i veoma sam zadovoljan što je predsednik Erdogan danas rekao da očekuje da već za godinu dana dostignemo milijardu, a da onda to drastično ubrzavamo. Mi smo do sada uvozili i paradajz, i papriku, i jagodu, i sve što pomislite da možda ne bi trebalo da uvozimo, uvozili smo ogromnim količinama iz Turske. Ali smo danas dogovorili nešto zbog čega sam zahvalan predsedniku. Potpisali smo taj sporazum o slobodnoj trgovini čime? Mi imamo preferencijalnu stopu carine od 0% unutar kvota koje smo dobili. Mogućnost izvoza 5000 tona junećeg mesa, carina 0. 25000 tona suncokretovog sirovog ulja, 10000 tona suncokretovog rafinisanog ulja, 15000 tona semena suncokreta, 5000 tona soje u zrnu, 500 tona preparata koji se upotrebljavaju za ishranu životinja, 500 tona hrane za pse i mačke, 500 tona mantije, što će posebno pazarcima da bude interesantno. Odobreno je i udupliranje postojećih kvota za izvoz graška, pasulja i boranije, kukuruza šećerca, suvih šljiva. Mislim da je to za nas veoma važno, zato što će to dodatno podstaći razvoj srpske privrede, ali dodatno otvoriti našu zemlju prema Turskoj. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radojević uručio je 53 ugovora dobitnicima bespovratnih sredstava na osnovu tri konkursne linije. Poljoprivrednici su potpisali 53 ugovora po osnovu tri konkursne linije, sistem za navodnjavanje što podrazumeva izgradnju bunara, opremanje bunara i sisteme za navodnjavanje. Na ovaj način su zaokružili drugi konkursni jesenji ciklus, a do kraja godine će realizovati sve investicije zajedno sa poljoprivrednicima, istakao je Radojević. Ukupna vrednost ovih ugovora na nivou od oko 80 miliona dinara, 42 miliona jeste učešće sekretarijata i na osnovu ovog se očekuje novih oko 1200 hektara pod sistema za navodnjavanje. Ako to dodam, dakle, činjenicu da i sa prvim konkursnim ciklusom, dakle, gde je bilo omogućeno navodnjavanje na oko 3300 hektara, dakle, dolazimo do ukupne nove površine od preko 4500 hektara, jeli po osnovu dva konkursa koja smo realizovali u ovoj godini, a u kontekstu ulaganja u sisteme za navodnjavanje. Takođe moram da napomenem da smo značajna sredstva izdvojili i u nabavku sistema i opreme za zaštitu od elementarnih nepogoda i svih neophodnih elemenata za podizanje voćarskih i vinogradarskih zasada. Dakle, tu imamo i određene novine i po prvi put realizujemo konkurs po tom osnovu sa ovim novim konkursnim linijama i zadovoljstvo mi je što ćemo danas takođe značajan broj ugovora potpisati sa poljoprivrednicima koji su opredelili za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, voćarsko-vinogradarsku. Takođe, zadovoljstvo mi je da napomenem, po prvi put sufinansiramo antifrost sisteme, dakle, za zaštitu od mraza, jer smo smatrali svakako da nije samo grad jedina elementarna nepogoda koja može da zadesi naše poljoprivrednike. I ono što bih još takođe napomenuo jeste konkursna linija koja se tiče sufinansiranja u preradu voća, povrća i grožđa i po prvi put prerada u vino i rakiju. Realizovali smo ovaj konkurs, sa zadovoljstvom konstatujem takođe danas potpisujemo 17 ugovora. Moram napomenuti takođe da kroz sve ove konkursne linije ono što je dominantno i što se mora podvući jeste da one kategorije koje smo posebno prepoznali, a to su mlađi poljoprivrednici od 40 godina, žene nosioci poljoprivrednih gazdinstava i svi oni koji se bave poljoprivredom u otežanim uslovima, jesu dominantni i jesu prepoznati kroz ovaj konkurs i zadovoljstvo mi je što je zapravo kada pogledamo sve ove konkursne linije, veći broj
oni koji pripadaju u ove tri kategorije nego svih ostalih poljoprivrednika. Dragan Popović, poljoprivrednik iz Novih Karlovaca, obrađuje 15 hektara zemlje. Veoma je zadovoljan dobijenim sredstvima za koje će izgraditi bunar za navodnjavanje. Odobreno je 70% povrata na osnovu bušenja bunara, to će negde izaći oko 70.000 dinara subvencije. Znači će nam mnogo, zato što planiramo da ostanemo na selu, da radimo, da se bavimo poljoprivredom, da ulažemo u poljoprivredu i da širimo svoje imanje. Pa bavimo se velikim brojem poljoprivrednih kultura, od malina do nekih ratarskih, povrtarskih, kupus, pasulj, tako da ima širok je spektar poljoprivrednih dobara. A ovo je za svaku pohvalu. Ovo je što država i pokrajina ulaže u poboljšanje trenutne situacije poljoprivreda, znači to je za svaku pohvalu, tako da samo neka nastave tako. Nikola Rokvić, poljoprivrednik iz Bačkog Dobrog Polja, ima zasad trešnje. Od pokrajine je dobio sredstva za izgradnju stubova i žice. Dobio sam 200.000 za stubove i za žicu, za voćnjake. A znači će mi mnogo, olakšit će mi rad oko toga i prvi put idem na te konkurse i nastavit ću da idem i dalje, da proširim svu zemlju za voćnjake. Prema njegovim rečima, položaj mladih u poljoprivredi se poboljšalo. Setva u oktobru je jedan od najvećih poslova za većinu poljoprivrednika. Kako bi na najbolji način pomogli primarnu proizvodnju ove godine, Republičke robne rezerve u saglasnost Vlade Republike Srbije nude naturalnu razmenu semenske pšenice za merkantilnu pšenicu roda 2017. i 2018. godine. Prema rečima načelnika Odeljenja za prehrambene proizvode Milomira Rakića, poljoprivrednicima će biti dostupne domaće deklarisano seme kao najbolje i najprinosnije. Želja Republičke robne direkcije da se pre svega pomogne poljoprivrednim domaćinstvima, potom ovlaštenim skladištarima, zemljoradničkim zadrugama i pravnim licima koje se bave gajanjem žita, leguminoza i uljarica. Već nam se javilo desetak individualnih proizvođača koje su zainteresovane za paritete, a kojima ćemo veoma rado izaći u susret, rekao je Rakić. Dodao je da se u razmenu nude domaće sorte pšenice Simonida, Zvezdana, Renesansa, NS40S, Ilina i Pobeda, kompanije BSP, najvećeg doradnog centra na Balkanu i ekskluzivnog distributera NS Seme instituta. Domaće sorte koje se nude u razmenu su adaptabilne, visokoprinosne, kvalitetne i veoma otporne na poleganje, a količina semenske pšenice koje se odobrava određivaće se na osnovu količina navedenih u zahtevima i raspoloživih količina semenske pšenice. Zahtevi se dostavljaju u pisanoj formi preporučenom poštom na adresu Republička direkcija za robne rezerve, ulica Dečanska 8A, 11.000 Beograd. Nabavku semenskog materijala za jesenju, a potom i prolećnu setvu, subvencionisani kratkoročni krediti namenjeni jesenjoj setvi, povoljnija nabavka goriva i drugog repromaterijala, olakšice pri plaćanju naknade za odvodnjavanje, mere su koje su vlasti najavile kako bi se sanirale posljedice suše. Poljoprivrednici kažu da su mere zakasnile jer rokovi setve neumitno teku. Prema rečima bačkih poljoprivrednika, najavljene mere nisu primenjive za jesenju setvu jer optimalni rokovi već teku, tako da su poljoprivrednici seme već obezbedili i jednim delom je već u zemlji. O subvencionisanom dizel gorivu slušaju već duže vreme, a konkretnih mera nema. Sve u svemu, ova jesenja setva je siromašna, bez primjene veštačkih đubriva, kredite smo i do sada imali i već smo mnogi prezaduženi i sigurni smo da će i ova jesenja setva biti kao što je bila i žetva, koja je sa elementarnim nepogodama bila mala. Kakva je bila žetva, takva će biti i setva, a od setve se vidi buduća žetva i već vidimo da će biti siromašna i ne može se očekivati nešto čime ćemo se isticati iduće godine, kaže predsjedavajući asocijacije poljoprivrednika Miroslav Kiš. Prosečni prinos kukuruza prošle godine u Subotici bio je skoro 9 tona po hektaru, dok je ove godine gotovo upola manji, 4,9 tona. Rod suncokreta ove godine u odnosu na prošlu manje za četvrtinu, dok je kod soje ove godine ostvaren prosečan prinos od 1,75 tona po hektaru, što je za preko 50% manje u odnosu na lane. Zvonko Lukić, poljoprivrednik iz Nenadića kraj Sombora, ovih dana počeće vađanje šećerne repe. Ne nade se dobrom rodu i u odnosu na prošlogodišnju proizvodnju, kaže, prinos će biti manji.
Ako je prošle godine bilo 90 tona po hektaru, sada će biti 60 tona. Cena je 35 eurocenti, isto je kao prošle godine, što znači da će naša zarada biti manja jer je i prinos manji, a i manja je vrednost evra u odnosu na prošlogodišnju proizvodnju, kaže Lukić. Očekujem za 30 do 40% manji prinos u odnosu na prošlu godinu, ali se nadam da će me izvući digestije koje bi ove godine zbog suše i sunčanih dana trebala biti veća nego prošle godine, kaže poljoprivrednik Goran Firanj. Firanj repu proizvodi skoro 20 godina, kaže, nikad se nije poklopilo da su dve uzastopne godine bile dobre za proizvodnju repe, ali kaže to je proizvodnja na kojoj uvek ima zarade. Mislim da repa, ukoliko se pravilno radi, uvek može doneti neku zaradu. Kada bi gledali neki vremenski period od 5 godina, sigurno je u tom periodu repa bila kultura koja je donela najveći prihod, kaže Firanj. Mnogo odustaju, ja ostajem i dalje u toj proizvodnji jer ipak donosi zaradu i u suncokret repa će ove godine možda biti jedina ratarska proizvodnja na kojoj ćemo imati neki prihod, kaže Lukić. Ono što je prednost u proizvodnji repa je poznata cena koju poljoprivrednici znaju pre same setve. Međutim, proizvodnja repe počinje leto pre toga, pa malo idemo i na blef, ali u svakom slučaju pred setvu znamo cenu. I ono što je nama proizvođačima važno, to je što nas šećerane kreditiraju, jer mi sami ne bi mogli izneti tu proizvodnju, kaže Firanj. Proizvodnja šećerne repe je najskuplja ratarska proizvodnja, ali i donosi najveću zaradu. Ono što je problem su manje prinosi na tim parcelama naredne godine, jer repa iscrpi zemljište. Doktore, Radivoje je... Kažete, Institut za ratarstvo i povrtarstvo ima kvalitetno seme, sertifikovano seme. Šta je ono što ste mogli da vidite? Da li su poljoprivrednici zadovoljni i da li su kupili od vas seme? Mislimo da je ova godina, da kažemo, vegetacijski koja je za nama pokazala sve prednosti sorti Novosadskog instituta. I ono što smo od uvek tvrdili da imamo sorte koje su i prinosne i kvalitetne, zaista je došlo u toj, da kažemo, ekstremnoj godini do izražaja. To se naravno odrazilo na tražnju našeg semena ove godine, tako da možemo biti za sada zadovoljni sa tom nekom tražnjom i interesovanjem za novosadske sorte pšenice. Koje je onako bilo onako bum? Znači, koje seme je najviše traženo? Pa mislimo da sama najava da će biti, znači, plaćanje po kvalitetu, da je u prvi plan isturila upravo ove dve sorte koje je rekao Miomir, to su sorte, znači, Simonida i Zvezdana, jer je zaista bilo veliko potražnje za tim sortama, s obzirom da su ljudi shvatili da jednostavno takve sorte mogu prodati kao sirovinu, znači, po mnogo boljoj ceni i s druge strane da mogu imati neku zaradu na takvim sortama koje imaju kvalitet. I naravno one ništa manje ne zaostaju po prinosu od nekih drugih sorti. Naravno tu sad dolazi jedna grupa novih sorti gde bi istakao od tih kvalitetnih sorti sortu Futura za koju mislimo da bi trebalo da zameni našu standardnu sortu koja je već dugo u proizvodnji Pobeda, koja je takođe veoma kvalitetna i koja je standard u komisiji već godinama za kvalitet. Naravno, u susednim zemljama dosta se traži sorta Renesansa, koja možda kod nas toliko i nije zastupljena, ali recimo u Rumuniji je izuzetno zastupljena na velikim površinama i daje odlične rezultate što se tiče i prinose i kvaliteta. Da li su klimatski uslovi možda malo drugačije u Rumuniji, pa zbog toga je više... Ona mislim da je ona tu našla neki svoj deo u tom nekom, kažem, centralnom delu Rumunije i ovom delu Banata, ali oni se i ove i druge naše sorte, znači i Simonidu i Zvezdanu i Pobedu, i tako da mislimo da je nekako možda taj neki mikroklimat da je dosta pogodio, ali ono potpuno fenotipski gledano pomalo drugačije izgleda nego u Srbiji ako gledamo sortu koju poznajemo. Da. I kažete sad vezano za ovu sušu što smo imali ove godine, stvarno je nezapamćena suša. Da li će to da utiče upravo na razvoj same biljke? Pa ne, ako ne bude dovoljno količine vlage? Pa ne, suša je na neki način opredelila poljoprivredni proizvođači da sada oni krenu da se više seju strna žita, zato što jednostavno ljudi su ostali
bez para, bez sredstava i ukoliko gledamo vegetacijski, znači dugo je do sledeće godine da dođe rod kukuruza, suncokreta, soja i tako dalje i oni onda gledaju da će u pšenici naći taj neki osnovni izvod, da kažemo, prihoda da će najranije doći, a s druge strane dug je taj vegetacijski period koji pokriva i stano žita i pšenica naravno, tako da u tom periodu, bez obzira što je sada možda na tom nekom početku vegetacije, deficit vlage, moramo da imamo na umu da će to biti zima sa nekim padavine, akumulacijom neke vlage, pa onda proleće ipak, znači u krajnjem slučaju za taj neki broj dana vegetacijski se nakupi možda dovoljna neka količina vlage koja tako da biljka može to da iskoristi i da određen prinos. Kad govorimo o zdravstvenom stanju biljke, na što treba da se obrati pažnja na tom samom početku, znači posle klijanja? A mi mislimo da je pre svega ovu godinu trebalo iskoristiti da ljudi kupe seme koje je deklarisano, dorađeno odgovarajućim fungicidima, pogotovo što većina kompanija, znači ne samo institut, nego i drugi se potrudila da zaista za tretiranje semena upotrebi te vrhunske preparate koji pre svega sprečavaju, znači te patogene koji se prenose semenom. Ono što će biti možda značajno u ovoj vegetaciji, to je da će ovi rani rokovi setve možda uticati na, evo, Miomir je već rekao da u ataru ima pšenice koje je ponikla i naravno da će sada te neke insekatske vrste sa ovih samoniklih biljaka koje su bile posle žetve preći sada na te novo posejane useve i onda na to treba obratiti pažnju. Koliko je kvalitetna dorada semena, mislimo da nekih tih otprilike oko 6 nedelja bi mogao da bude ta neka zaštita, ali to je uvek u principu u zavisnosti od tih nekih uslova koji vladaju u zemlji što se tiče i vlage i temperature, znači da kažemo neki rastegli pojam što se tiče tog nekog broja dana. Ali bitno je da, znači, u tim početnim fazama ti patogeni koji se nalaze u zemljištu nemaju mnogo šanse da izvrše infekciju, a ukoliko su uslovi za klijanje i nicanje povoljniji, samim time i manja šansa, znači, da dođe do takvih infekcija. A kad već dođe do nekog porasta biljke, šta je ono, na što treba obratiti pažnju? Pa rekli smo već da treba obratiti pažnju, naravno, na lisne vaše, a sada, naravno, trebalo bi u rejonu samog polja posmatrati te samonikle biljke, kako izgledaju. Ukoliko na takvim biljkama vidimo da postoje, recimo, simptomi žute patuljosti, ječma koja se najčešće javlja i koji prenose lisne vaše ili cikade, ukoliko govorimo o virusu patuljosti pšenice, onda bi u svakom slučaju trebalo obratiti pažnju, jer ukoliko vi u polju na tim samoniklim biljkama nemate tako neke simptome, da je sasvim logično da ti insekti koji se i hrane na tim samoniklim biljkama neće preneti taj virus, jer jednostavno ako su biljke te i samonikle, ako su zdravi i nemaju taj virus, logično da ga neće ni preneti. Da, neće imati potrebe. Još jedno pitanje, Miomiru. Da li ste vi ove godine možda primenili i neke posebne mere prilikom setve ili ne? Ne neke koje do sada nismo primenili. Zbog suše? Pa mislite vezano za pšenicu? Da. Pa ne, recimo samo šta smo radili, što gledali smo nekako da jednog dana spremimo i da tog istog dana bar veći deo te površine posejemo. Jer sad mislim da ipak pšenica neće nići ako ne dobije bar jedno 6-7 litara po kvadratnom metru padavina. Znači sad ako se ovaj period otegne, onda ćemo možda opet da izađemo iz nekog roka setve ovako, iako smo sad u prvoj dekadi ili u prvoj polovini. A što je sa uljenom repicom? Da li ste ove godine imali? Ne, ja ne sejem uljenu repicu, pošto mi se to podudara sa malo bolesti i tako sa sojom, a soju sejem na nekim površinama od 50-55%, onda tu nemam mesta za uljenu repicu. A da li imate možda podatak u turiji, da li poljoprivrednici primenjuju, da li seju soju? Uljena repica se seje, bilo je malo prošle godine, vrlo malo, sad već ima znatno više, ima koja je nikla
uljana repica. Ili može se otprilike reći da su maltene sve i nikle, samo su u različitom uzrastu. Da. Jer uhvatila ih je ova kiša koja je bila početkom meseca, tu ti neki 7-8 litara i to je za nju dovoljno da nikne. A i mislim da je i pre ona uhvatila i sejela se ona u septembru, sredinom septembra se ona sejela. Da. Što se tiče Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, koliko godina vi sarađujete već sa stručnicima sa ovog instituta? Pa šta znam, ja se ovako isključivo poljoprivredom bavim od neke 2002. treće godine, isključivo i jedino. A poljoprivredom se bavim od kako znam za sebe. E sad, to sam radio, bio sam zaposlen, onda sam imao saradnju neku i onda sam poznavao određene ljude, znači pre 2002. godine, i onda sam dolazio čak neke 90. Sećam se možda moj jedno prvo iskustvo, 90. ajde da kažemo, posle one inflacije četvrte, pete, treće, soja je bila, onda smo u povoju počet, možda druga godina soje, i tako pred žetvu, negde mislim da je bilo posle 20. do 25. juna, naišao je led, soja je bila, tri puta smo je oparali, bila lepa, čista, onda tu hemije, nešto nije ni bilo, pa se to isključivo na pšenicu sejela. Je tako lepo izgledala, onako porastu, recimo od pola metra je bila soja, možda i za nijansu više, naišao je led. I to je bila njiva daleko od sela, jedno 5-6 kilometara i potuko. Ja nisam to odmah ni znao, pošto sam radio i tako nisam bio stalno u turi. I onda mi jednom proradi crpa kao da ja tamo nemam ništa posejano i odem tamo. A imao sam samo tu jednu njivu u tom delu. Ona je bila sva skinuta kao stranjika ovako ove visine. Na jednom, radi se površine u 3 jutra, i na jednom kraju nije bilo ni jedan listić, doljni trolisak nije imao, nije ga bilo. E, na drugom kraju parcele je se malo videlo poneki listić od troliska. Znači, od troliska deo listića je možda ostalo, ne na svakoj. I tad sam se obratio na institut i dobio sam pomoć, izašli su selekcioneri, je izašao, da li da ga imenujem, doktor Miloš Vidić je izašao, pogledao je to, kaže, ja to nisam vidio, ali kaže, šta da radimo? Pa kaže, ništa, ostavi, najbolje ti je da ništa ne radiš. Kiša je strašno pala uz taj led, to je zemlja bila pripljeskana, pošto je to malo ovako na blagoj kosini, to je sve voda napravila vododerine i nosila je kompletne žile i to stabovoce koje je led izbio. I šta da radim onda? Pa kaže, sad gledaj da je oparaš kad se osuši, da je bori se da se ne zatravni, pošto je sad to gotovo, to je već sad bio blizu početak 7. meseca, kraj 6. meseca. I to sam ja tako uradio i napravim na kraju jednu grešku. A greška je bila što nisam ta 3 jutra izmerio posebno, nego je to stalo u jednu prikolicu kad sam ovrao i pokupio sam još neka 2 jutra koja su bila nešto bliže, gde je soja bila lepa. I to sam sve tako odneo u sojaru, izmerio, onda smo mi direktno nosili u sojaru. I sad ja, recimo, ne znam koji je bio prinos. Ali hoću da kažem, i ove godine smo mi blizu sela imali drastičan led i soju niko nije preoravao. Jel ono se onda tu nastavi da se bokori, već je u prednost, ima neki razvijen korenov sistem, dok se ovo poseje pa se isuši, to je leto i tako dalje, to traje i traje, to onda ide u neku postranu soju. To je bila soja tako sa jedno 6, 7, 8 spratova je bila. Šta znam, da li je to moglo biti nekih 1100-200 kila ili 900 kila. Sad ne mogu da kažem tačno kad to nisam uradio i to mi je stalno žao što to nisam uradio. To mi je onako bilo jedno veliko iskustvo i to je možda jedna prva i ozbiljna kontakt s institutom. Jeste, saradnja.
tako gde sam otišao, pitam šta ću. Kaže Miloš, pa idemo da vidimo. Ima škola, ima. Može kolima, može kolima. I mi lepo odemo. Znači to je ta direktna saradnja sa poljoprivrednicima što još uvek postoji. Koja se nastavila i do današnjeg dana. Bilo je to kad se pojavila žuta rđa, kad nismo znali šta je to. I često puta kad su bolesti u pitanju, mi ratari baš to nismo sposobni da opredelimo šta je to u pitanju, jeste, ali imamo saradnike i prijatelje koji uvek izađu i da ih dobijemo. Tako da ja nisam ni znao šta je problem žute rđe. Jeste da sam prskao tri puta ili mi je rečeno da se prska. Dobro, dva puta standard od bolesti, a treći put ovaj srednji deo i sam prskan kad mi je preporučeno i nije bilo. Tako i sa Simonidom pre dve godine. Svi su nešto imali problema sa Simonidom. Meni nikako nije jasno. Ja sam te godine imao 100% Simonid. Ajde, ne 100%, 90% Simonid. Slučajno. Ne, tako desilo se. Ja taj problem nisam imao bolesti, niti se uticalo na prinos, ni ništa. Mislim, tako da ta saradnja, ona se ipak, ja mislim, revalorizuje na neku obostranu zajedničku korist. U svakom slučaju, ja mislim da će saradnja sa institutom potrajati, ili tako? Pa nadam se. Hvala što ste bili gosti emisije Zlatno polje i vidimo se i nekom drugom prilikom. Hvala vam. Hvala vam. Proteklu nedelju na Novosadskoj produktnoj berzi obeležila je trgovina kukuruzom kako cenovno, tako i količinski. Rast cene kukuruza uticaće na rast cene ostalih žitarica. Za žetvu kukuruza i zrna soje se može reći da je skoro završena. Ukupan promet za ovu nedelju iznosio 3500 tona robe. U odnosu na prethodnu nedelju, količinski obim prometa je veći za 97,18%, dok je finansijska vrednost prometovane robe viša za 59,78%. Kukuruz ove nedelje je doživeo značajan cenovni skok u odnosu na upoređujući podatak iz prethodne sedmice. Žuto zrno je na robnoj berzi uzelo količinski apsolutni primat u trgovanju. Ukupna prometovana količina je iznosila 3175 tona. Cena kukuruza se kretala u rasponu od 17,5 do 18,30 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ponder cena iznosi 18,07 dinara po kilogramu bez PDV-a, što predstavlja cenovni rast od 5,07% u odnosu na prethodnu nedelju. Pšenica se trgovala po neznatno višim cenama u odnosu na prethodnu nedelju, a kretala se u cenovnom rasponu od 18 do 18,30 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ponderisana cena pšenica je iznosila 18,14 dinara po kilogramu bez PDV-a, što predstavlja cenovni rast od 0,68% u odnosu na prethodnu nedelju. Cena soje, kao i prethodne nedelje, beleži blagi rast. Ponderisana cena zrna soje iznosila je 50,50 dinara po kilogramu bez PDV-a, što predstavlja cenovni rast od 1% u odnosu na prethodnu nedelju. Stočnim ječmom se trgovalo po cene od 17,80 dinara po kilogramu bez PDV-a. Berzanski indeks Prodex je na dan 12. oktobra bio na nivou od 216,01 poena, što je za 6,23 indeksnih poena više u odnosu na vrednost iz prethodne nedelje. Kroz 3 projekat namenjen je svima koji se bave rasadničkom proizvodnjom. Cilj je uvesti nove tehnologije u proizvodnji sadnog materijala. Rasadničarstvo i voćarstvo sa obe strane granice suočavaju se sa velikim izazovima zbog modernizacije i promjena na tržištu. Nedostatak profesionalnih veština i proizvoda sa dodatnom vrednošću glavni su razlozi zašto lokalni rasadnici ne mogu da ispune zahtjeve brzo rastuće proizvodnje voća. Inovativni pristup ovom problemu bio bi da se razviju ili uvedu novi proizvodi, novi tipovi sadnog materijala zasnovani na lokalnim prirodnim resursima i najsavremenijim proizvodnim tehnologijama. Ovi novi proizvodi podigli bi konkurentnost i ukupnu proizvodnju rasadnika u okviru projektnog područja, ali i pružili priliku lokalnoj proizvodnji voća da podigne efikasnost i profitabilnost.
Po završetku ovog projekta mi ćemo izaći, znači, sa tehnologijom proizvodnje knip sadnica trešnje jabuke i ono što je važno pod same višnje, gde nemamo podizanja zasada na kržljavim podlogama, cilj je, znači, da tu razvijemo tu tehnologiju proizvodnje višnje na slabobujnim podlogama, organska proizvodnja sadnica leske i vinove loze. Mi imamo sorte koje su otporne na važnije prouzrokovače bolesti štetočina kada je u pitanju vinova loza, ali da bi mogli da govorimo o organskoj proizvodnji, moramo imati i organsku proizvodnju samih, znači organsku proizvodnju samih sadnica. Ovaj projekat najvećim delom finansira Evropska unija, ostalo finansiraju partneri na projektu, a to su Poljoprivredni fakultet Novi Sad, Poljoprivredni fakultet iz Osijeka, Regionalna razvojna agencija Slavonije i Baranje. Ukupan budžet projekta je 524.000 evra. Ovim projektom ćemo kroz spoj iskustva koje mi kao institucije imamo, nabavke opreme, materijala koje će nam ovaj projekat omogućiti, stvoriti određene nove tipove sadnog materijala ili naprediti postojeće koje ćemo i onda put dobijanja tog sadnog materijala ćemo ponuditi svima zainteresovanim, uključujući samim proizvođačima voća, jer ćemo na kraju projekta podići ogledne zasade koji će biti najbolji dokaz uspješnosti našeg projekta. Stručnjaci iz Srbije i Hrvatske putovaće u zemlje Evropske unije kako bi se upoznali sa novinama u proizvodnji sadnog materijala. Naša sljedeća gošća je predsjednik Fondacije za razvoj domaćinstva, dr. Veselina Belegić. Dobar dan. Dobar dan. Razlog zbog čega smo vas pozvali u emisiju jeste Svetski dan hrane. Da, tačno. Svetski dan hrane je jedan veoma važan datum koji je zapisan u kalendaru Ujedinjenih nacija i Svetski dan hrane je praktično određen datumom samog osnivanja Ujedinjenih nacija 1945. godine. To je 16. oktobar, je tako? Da, 16. oktobar. I svake godine komisija pri organizaciji za hranu i poljoprivredu odredi teme koje su aktuelne i koje prate cilj FAO organizacije. Mi znamo i da je i Srbija član organizacije za hranu i član Ujedinjenih nacija. Prema tome bitno je da se i mi pojavimo kao neko ko razume, ko promoviše među građanima, da se razjasne neki pojmovi oko značaja Svetskog dana za hranu. Ove godine je FAO proglasio temu da je to sigurnost hrane. Sigurnost hrane je jedna definicija koja je komisija, također organizacije za hranu svetska, dala na neki način i objašnjenje šta to praktično znači sigurnost hrane. To znači proizvodnja kvalitetne hrane u dovoljnoj količini sa kvalitetnim nutritivnim parametrima koja će da zadovolji, ako hoćemo, i sociološki, i ekonomski, sa cenom i sa bezbednom hranom, da svaki građanin na ovoj planeti živi, koji se hrani, da bude zdrav, da zadovolji sve njegove ljudske potrebe. FAO je ove godine predložio temu da to budu održiva poljoprivreda u budućnosti i pogled na migracije. Samo da odmah kratko kažem da ne mislimo mi ovdje da brkamo termin izbeglice sa migracijom stanovništva. Migracija stanovništva je zapravo podeljena u dve velike grupe, a to je migracija unutar jedne države, znači unutar jedne granice, jednih graničnih graničnoj oblasti, i migracija koja je se kreće međunarodna, tako da kažem. Podaci iz 2015. godine govore da je u svetu oko 360 miliona
migranata bilo na međunarodnih, znači van svojih granica, granica svojih država, a podaci iz 2013. kažu da je migracija bilo 760 miliona ljudi na planeti. Podaci kojima raspolaže i koja su izvršena u istraživanjima Organizacije za hranu kažu da je 3/4 veoma siromašnih na planeti zapravo oni koji potiču iz ruralnih razvoja. Ruralnih područja, da kažem, i prosto je potrebno dati podršku ruralnim siromašnim predelima da oni shvate da im se da i strateški i pomoć i finansijski, jer u svakoj zemlji postoje takve migracije iz ruralnih sredina u gradovima, pa čak i to je poznato i u razvijenim zemljama. Znamo da ta ruralna sredina da to tu obuhvata i taj neki vid razvoja tog seoskog turizma, je li tako, ruralnog turizma ili kmečkog turizma u Sloveniji. Da, naravno. Prosto ta održiva poljoprivreda podrazumeva i proizvodnju nekog malog proizvođača koja će biti, čiji će proizvod biti kvalitetan i koji će sa tim kvalitetom privući, znači, turistu, ako me već pitate za turizam, veoma bitno, jer će njemu kroz taj, da kažemo, profit, jel da, iz turističkih nekih proizvoda da se vrati u njegovu direktnu poljoprivrednu proizvodnju. Zapravo cilj Svetske organizacije za hranu jeste poštovanje, da kažem, i podrška strategiji da se ta grupa gladi svede na neku nultu vrednost do 2030. E sad, FAO raspolaže sa podacima da je od 1990. godine već došlo do maltene, oko 72 zemlje su smanjile svoju siromašnost, odnosno glad, da tako kažem, na polovinu. I na tome se, znači, radi i dalje i u zemljama u razvoju i u, da kažem, nerazvijenim delovima velikih ili razvijenih zemalja. Prosto poljoprivreda je nešto što predstavlja veliku ekonomsku vrednost za održivost jednog kraja, jedne male sredine. Međutim, nama je potrebno naglasiti da je strateškim dokumentom, ne samo strateškim dokumentom napisanim na papiru, nego prosto sprovođenjem takvog jednog dokumenta i ostvarenje njegovog održivog cilja je zapravo važno i kod nas u samoj, da kažem, u našoj državi. Prvo, znamo situaciju koliko je gladnih na društvenim kuhinjama, je li tako? Sa jedne strane, sa druge strane mi još uvijek imamo neregulisano, razne strukture u selima su promenjene, sela su osiromašena. Posebno je po meni za tu održivu, da kažemo, sigurnu hranu koja je i bezbedna za građane, bitna i sela koja okružuju neke naše gradove. Mislim, imamo Novi Sad, pa imamo u Vojvodini mnogo gradova koje su okružene selima. Prosto je tu potrebno dati neki naglasak razvoja i socijalnog nekog novije, boljeg modela. Nešto nismo taj socijalni program za te male sredine razvili. Možda bi kroz projekte
mogli da promovišemo sigurnu proizvodnju sigurne hrane i smanjimo siromaštvo i u našoj zemlji, mislim. Prosto su nam to sad neke mogućnosti. Da. Meni se čini da ovaj period kada je bila industrializacija, znači kada su ljudi iz selskih sredina išli u gradove, upravo zato što su bili mogućnosti veće za zapošljavanje. Sad se dešava to da, da su dosta fabrike zatvorene, znači ljudi su ostali bez posla, a neće da se vrate na ognjište, znači svojih roditelja ili deda, baba, da obrađuju zemlju, zato što prosto ne znaju kako to da rade. A u isto vreme, oni koji su ostali na selu, oni imaju problem zato što nemaju prosto dovoljno sredstava za život. Za život, da. Plus toga, znači to što nemaju dovoljno sredstava, možda bi se i snašli. Međutim, ta sama ruralna sredina nije dovoljno razvijena. U nekim mestima nemaju čak ni školu, dom zdravlja. Znači, možda ne pričamo baš za Vojvodinu, tu je možda situacija možda malo bolja. Dole u Srbiji je situacija što se tiče infrastrukture u selima mnogo, mnogo lošija. Upravo zbog toga su i napravili taj neki projekat 500 zadruga u Srbiji. Jedna zadruga je sad već i otvorena. Sad, da li će se na taj način moći da se zaustavi migracija stanovništva iz ruralnih sredina, to ćemo videti, ali postoji neki pomak. Ja mislim da i pored toga i ovo što i vi radite i ovo što FAO isto pokušava da radi, mislim da to je jako dobra stvar upravo da ljudi da se vrate na selo ili oni koji ostaju na selu da se napravi infrastruktura, da se napravi život kvalitetnijim. Zapravo, mi se sad susrećemo još sa jednim, da kažem, prirodnim problemom koji smo, da li mi bili uzročnici ili je priroda mnogo pamtila, pa mi imamo te naše nepogode. Jedan od razloga zašto dolazi i kod nas i u svetu do migracije su upravo te neke prirodne katastrofe koje nastaju i jednostavno se menja. Klima se takođe menja. I prosto su to isto faktori koji utiču na razvoj jednog ruralnog područja, utiču na samog čoveka, je li tako? Utiču na njegovo zdravlje, na njegovu fizičku aktivnost, na njegov život. I mislim, to je jedan razlog zašto prosto kroz promovisanje ovakvih aktivnosti, kroz širenje svesti među mladima, da je veoma važna ta sigurna i kvalitetna hrana, na kraju krajeva i za rad, i za fizičku kondiciju, i za kretanje, i za jedno zdravlje. Jer ako su vam stanovnici jednog grada i sela u boljoj zdravstvenim okolnostima, onda je to veoma važna ekonomska stavka za jednu zemlju kao i našu, jel da, koja se nalazi u vladama. Jer Ujedinjene nacije su dale i deklaraciju da je hrana u stvari pravo građana ili građansko pravo. Sama deklaracija nije mehanizam, to bi pravnici bolje znali da kažu, koji mi možemo direktno koristiti, ali zato možemo uticati na politike u okviru socijalnih programa, jel da, u okviru ruralnih politika, da se iskoristi i da postanemo svesni da i upravna ta dokumenta naša uvedemo da pored ostalih građanskih prava, jel da, pravo na jezik, pravo na, što kaže, na život, uopšte je hrana jedno od ljudskih prava. To je malo teže objasniti jer nije, pogotovo u naša, ja koliko znam, zakonodavna neka dokumenta nije unešeno to tako, jer deklaracija Ujedinjenih nacija je takva koja jasno kaže članom 25 šta to znači. Međutim, nismo je možda mi dovoljno inkorporisali, pa vrlo teško mi imamo, znači i kod neuhranjenih i kod, recimo, ja bi poentu iskoristila za ovaj svetski dan, za đačke kuhinje.
prosto da tu vršimo neku promociju, da tu malo osvešćujemo da su proizvodi za koje svaki učenik zna gde su proizvedeni. Moja farma, hoću da znamo dakle jedem, jel da, ili da li jedem kvalitetno, bi nekako jačalo svest kod mladih ljudi. Prosto je jako važno sa obrazovanjem raditi ovakve, da kažem, promocije. Edukacije. I mediji su veoma važni, kaže ta knjiga aktivnosti za Svetski dan hrane, da su partneri i prijatelji na ovim promocijama i mediji, pa se ja vama zahvaljujem što ste me pozvali i već vas svrstavam u naše prijatelje s kojima ćemo mi raditi na istom zadatku. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili gosti emisije Zlatno polje i nakon odlaska vi ćete ići u Budimpeštu na neku konferenciju, pa kada se budete vratili, onda ćete... Dunavska strategija se je u Budimpešti na univerzitetu. Univerzitet jedan je, Andraš je pokrovitelj. Prosto će se dešavati stvari i priča o kakvim istraživanjima, šta očekujemo u Dunavskoj regiji. I mi treba da smo sretni da je i ovaj naš, sad ja moram da pohvalim naš deo, jel da UNESCO proglasio Dunav, Bačku, jel da, u zaštićeno područje, i mislim da to moramo iskoristiti da bi ojačali naše prirodne resurse i prikazali, jer mi imamo i prirodne resurse, imamo i ljudskih resurse, samo malo da to uvedemo u neki sistem i malo da ih stavimo u neke, što kaže, adaptivne modele 21. veka. Što mogu da se primene. Da se primene. Hvala vam još jednom. Molim. Hvala. Upravo možemo da vidimo da koliko je ruralni razvoj i koliko je ruralna sredina značajna. U školi, poljoprivredno-srednjoj školi sa domom učenika održana je i promocija i edukacija na temu agrarni turizam. Pa da vidimo prilog. Zbog povećanog interesovanja za seoski turizam i razvoj ruralnog područja, u sklopu projekta Agroturizam i ruralni razvoj organizovano je predavanje o ovoj temi za sve zainteresovane u prostorijama Srednje poljoprivredne škole sa domom učenika u Futogu. Izlaganje o seoskom turizmu imala je diplomirani inženjer Livija Bogančan-Rjašić, dugogodišnji novinar i autor emisije Zlatno polje na televiziji Most, kao i iskusni turizmolog Goran Katana. U prvom delu izlaganja govorilo se o značaju seoskog turizma za razvoj ruralne sredine, sa posebnim osvrtom na salašarski turizam. Kao odličan primer domaćinskog pristupa salašarskog turizma naveli su primer Perkovog salaša. U početku na ovom salašu nije bilo ni struje, ali sa ogromnom ljubavlju Nikole, vlasnika salaša, i predanim radom sada se ovaj salaš nalazi u ponudi eminentnih turističkih agencija. Njegov sin uspješno organizuje funkcionisanje ovog salaša na obroncima Fruške gore. Odličan primjer dobrog organizovanja seoskog ili kmečkog turizma imaju i u Sloveniji. Goran Katana je predstavio interesantne destinacije u Vojvodini gdje je razvijan seoski turizam. Prisutni su bili zadovoljni sa predavanjem. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što se tiče ovog izdanja emisije Zlatno polje. Vidimo se i sljedeće nedjelje. Prijetno i doviđenja.